Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan poštovani gledalci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkaninfo. Vojin Savić je moj današnji sagovornik, mladi tiktoker, bit ću onako suzdržan od reči influencer, zamenit ću je sa sintagmom faktor destabilizacije. Top, odlično, odlično. Hvala ti Nemanje na pozivu se, dobro sam, odlično sam i spreman sam, pucaj brate. E pa, hteo sam baš od toga, pošto sam primetio da ljudi propuštaju druge ljude da pitaju kako se osjećaju pre razgovora, kako im je protekao dan i koliko su uopšte raspoloženi za priču i za debate. Po pozivu, ja sam brate uvek raspoložen za svakakvu moguću priču i za sve, ja sam uvijek onaj lik u društvu koji priča brblja, brblja, brblja i onda svi kao ajde ćuti malo, razumiješ, ono gori sam od svake žene u prevodu, tako da raspoložen sam, prišljiv, naspavao sam se što najbitnije, jer svaki put kad legnem da spavam ustanem i onda svaki put mi dan počinje iz nekog minusa, ali danas sam top, stvarno. Pitaću te ono što bi te obično pitao neko ko ima više 80 godina, čiji si ti mali zapravo? Ili ona scena iz Noža? A, pa čekaj, misliš kao roditelji ili kao koje sam nacionalnosti? Da rešimo prvo tu, da, misteriju. Da rešimo misteriju, okej. Ovako, hvala ti što si postavio to pitanje do neba. Ukoliko me znate, znate da moj sadržaj je praćen na TikToku, YouTube-u, ja sam dečko čujeni lik, gazim koji imitira albanski akcenat i tako dalje priče i sve živo sam radio kao taj lik iz naroda gazim koji radi u pekari i vamo tamo švrlja, vara svoju ženu itd. Bezbroj pitanja, tako sam imao odakle sam, kako, šta, ovo, ono i sve, evo, ajde da odgovorimo jedno pa da ljudi znaju, znači ja sam rođen u Beogradu, ceo život sam u Beogradu. Majka mi je iz Beograda, tata mi je sa Kosova i celo dalje, sa tatine strane svi su mi iz Kosova, dole idem, gledam što češće da ode malo pa sam dole na svaka 3-4 meseca u zavisnosti koliko mogu da stignem zbog obaveze i sve, tako da ja sam Srbin iz Kosova i prvo ti kažem, ne znam, znaš da hoću da radim oni DNA test, brate, da vidim da li imam albanske krvi, brate, u sebi. Zato što, znaš, evo ja sam na primjer otišao kod familije koja dalje živi dole, kod se oni meni pitali, ja, kao videli smo da ti nešto snimaš, šta ti bre, ono, kao šta ti pričaš nešto kao Albanac, razumeš? Onda kad se ja njima imitirao i pokazivo kako oni to pričaju, oni meni onako pogledaš i kaže, lepte jevo, kaže, pa ja ti zakazati neki gen, razumeš? Tako da, realno, treba bi da odradim neki DNA test, da vidim stvarno da li imam. Ovo što ja znam, nemam nikakve albanske krvi u sebi, tako da ja sam Srbin, Vojin Savić, to je to. Pomenuo si jednu zanimljivu situaciju pre početka same emisije gde ti je upravo, neću reći starosedelac, bit ću oprezan, pripadnik nacionalne manjine i sugerisao. Za Mitrovicu? Šta nisi da ispričam to? Pa ne bilo loše. Pa ajde mogu, svakako ja sam snimio to, objavio na TikTok, taj story time, pa ništa, drugar koji nikad nigde nije putovao, ja ono pitao ga, brate, hoćeš da idemo, da skokremo do Mitrovice, da kupimo nešto, vamo tamo jeftine su cene. Kaže, ajde, brate, možda tamo nikad nisam bio negde van Srbije, rekao, odlično, nećeš ni sad ideš. Van Srbije, kako se zove, ništa, otišli smo zajedno dole. Mitrovica, ko nikad nije bio na Kosovu ili u Mitrovici, je grad podeljen, most deli srpski i albanski deo. Njihov deo je mnogo veći, samim tim i trgovina i sve, bilo kakva razmena je samim tim sve veći i veće dole. U njihovom delu otišli smo kupovali patike za čaleta, za Ekevu, za sestru, za celu rodbinu. I sad kad smo kupali patike, otišli smo kod Albanca, ono čovjek ima 45-50 godina, u njegovu prodavnicu. Tu su neke starije žene srpkinje, neke radile sa njim. I krenuli smo da pričamo sa čovekom, ono kao, znaš, ima 45-50 godina, žive tamo i tamo, žive nešto kratko u Beogradu, ono, zgotivili se čovjek priča srpski, ono, perfektno, nikad ni po akcentu se malo čuje da je Albanac, ali stvarno, ono, dobro priča. Pitao nas, kaže, jeli momci, kao, kaže, jeli, odakle ste vi? Ja reku, pa ono, iz Beograda. Baš iz Beograda, ili si tu negde okolina? Ja reku, ne, baš iz Beograda. Aha, a kaže, odakle su ti roditelji? Ja reku, pa ono, mam iz BG. A kaže, a tata? Ja reku, pa tata mi je s Kosova, kao, znaš. A, kao, vidi se. Su pogledali se i drugi, po čemu se bre vidi? I čovjek mi 5 i 6 kaže, pa vidi kako lice imaš, vidi ti kaka ti je vilica, pa vidi se da si naš, kaže. Fešta, brate, bilo su tim dole, majke mi, ove Srpkinje što su radili, svi isto krenule da se smeju, brate, i to. Tako da ono, kaže, po se šaljim se, vrato se nije šalio, tako da ono. Pa, čim se šalji, nije se šalio. Čim se šalji, da. To je to. Cela tvoja priča oko TikToka i uopšte šire javne prepoznatljivosti jeste počela kao šala. Da, zato što... Takav je moj karakter, generalno, volim da se šalim i dok sam klinac bio, tako sam pravio razne zavrzlame i u osnovnoj školi, u srednjoj. I ja sam imao negde u malom mozgu, sam planirao da ću da krenem tako nešto da snimam i ranije, ali nekako nikad to nije bilo najbolje, ispadalo kako sam ja hteo. Tako da eto, ovo se pogodilo kad sam krenuo da snimam i to je to. Video sam da fali po meni, mislim po mojom mišljenju, da nema nešto puno dobrog i kvalitetnog sadržaja kod nas. U svakom smislu te reči, da li to bile neke, ne znam, klipovi o zdravoj ishrani ili neke političke emisije ili humor ili bilo šta. Tako da krenuo sam to da snimam sporednju, dobro je prošlo, hvala Bogu, prolazi dalje super. Tako da smatram da je moj humor zdrav i dobar i normalan humor, da nema namjeru, niti nemam namjeru nikog da uvredim, čak brate, ono i Albanci me prate od ozdo i sve. Smatram da najbolje napraviti tako neku šalu na kontu da se niko ne sprda ti, da ti ne vređaš nikoga, niti veru, niti naciju, niti neku osobu konkretno. Prosto praviš šale na neki drugi svoj fazon, onako kao što ti taj neka osoba najbolje zna da radi. Ja pričam 4 jezika i volim da pravim šale na taj fazon, ruski, engleski, albanski i tako dalje. Tako da do sad je top. Zato što je opšte poznato da su svi deo srpskog jezika. Da. Svi ovi jezici koji se nabrojao i ruski, to je tamo neki daleki kao... Daleki akcent. Da. Pa dobro, vekovi, nošano, Rusija ipak daleko uredi sve to. Tako da, to je to. By the way, zanimljiva činjenica, Rusija kolika ima samo jedan akcent. Ti znao to? Ne. Rusija kolika ima samo jedan taj akcent koji se pričaju u Moskvi, u Sibiru i svuda, a mi, brate, da uzmeš samo Srbiju, ima 7-8 sigurno, kamoli celu Jugoslaviju bivšu. Tako da, eto. Ne znam da li su međuvremeno uspeli da izjednače vremenske zone, znam da je o tome bilo dosta govora. U Rusiji? Da. Ne, ja mislim da nisu i dalje. Čini mi se da ima 11 vremenskih zona ili 12, baš previše. Mislim da nisu. Čuo sam ja da je reči bilo o tome, ali nije. Nisu i dalje to radili. Ako krenemo od početka, uopšte i toga kako je došlo do te inicijalne kapisle, možemo citirati Divlje jagode, Krivo i more. Da, pa to je bilo početak svog ovog snimanja i zezanja i tako dalje, što ja sam se prošle godine kad sam išao na more, spremao sam se, pakovao i tako dalje, i moja sestra je došla, ja sam limunadu pravio neku za put da imam, i moja sestra došla i kaže, ajde, hoću da snim nešto, da okačim na društvene mreže, ajde da snim tebe nešto bez veze. I joj rekao, ajde. I ja cedio limunadu i ona kao, šta radiš? To ja sam rekao, evo ništa, pravim limunadu, ovako svaki muškarac, svoja sestra, limunada treba da pravi, kao, znaš. I ništa, moja sestra trkla od smeha kad je to snimala i sve. I kao, ajde, objavi na TikTok, objavi, meni je to bilo, brate, iskreno blamo, ono, znaš, kao, što nisam imao TikTok, ja iskreno da se ogradim od svega ovoga, ja snijem za TikTok, ali smatram da je to stvarno najtoksičnija, ne samo ja, nego realno i jeste, najtoksičnija platforma koja postoji trenutno. Bolje OnlyFans, buraz da imaš nego TikTok, realno, ono i sve, kako se zove, bio mi je blamo da objavim to u početku i na kraju su me neki ljudi i moja sestra nagovarala, ajde objavi, ništa, ja to objavio kad sam došao na more. Sutradan ujutro sam se probudio, imao sam tipa oko 80.000 pregleda, ali u tom trenutku što nisam nikoga nikome prati, ni profilnu sliku, ni tišta, kao wow, prošlo je super, kao znaš, i onda ljudi neki pisali kao, brate, ne seri da ovaj živi u Beogradu, kao kako, onda kao, ajde, znaš, vidio sam da su ljudi još više bili zainteresovani za takav neki sadržaj. Jer kao, brate, Albanac u sred Beograda, kao, kako, brate, kao, znaš, još tako priča smešno, znaš, kao pravi, kao izgleda, kao da sam ja sam sebe sprdao kroz te neke klipove, kao sa tim akcentom, razumiješ, onda su ljudi su se sve više zainteresovali za takav neki sadržaj. Jedno 10 puta i više sam pominjao deo iz jedne emisije koji je meni ubedljivo najjača pojava u istoriji televizije. Ne znam da li sećaš i Znaj mi svoju zvezdu. Ne. Nešto kratko išlo kod nas, svega par epizoda. U jednoj epizodi je gost bio Peđa D'Boje kao zvezda koju rentaju na dan. I onda je objašnjavao tom čoveku kod koga i situaciju koju ima u Engleskoj dok je radio kao perač posuđa. Kaže, izveo me jedno veče gazda, tamo su Madonna, Tyson na jednom krevetu, na drugom Courtney Cox i nemam pojma ko. I kaže, mi je vidiš Peđa, dok ima one rukavice za pranje, kaže, sad si ti deo jet seta. Da, da, da. Šta je tebi donela pripadnost srpskom javnom jet setu? Uf, pa za sad, ja se ovim bavim godinu dana, za sad mi je donela samo da kažem većini, znači 95%, slobodno mogu tako da kažem, pozitivne neke stvari. U smislu, ostvario sam kontakt neki s publikom, što mi je uvijek bila želja, kao što sam ti rekao malo pre, da pravim humor na neki svoj način, kako ja najbolje radim, i drago mi je bilo što se tim ljudima to svidelo. Donelo mi je to mi se zaista svidelo i srećan sam zbog toga. Donelo mi je puno novih poznanstava i prijateljstava i pre svega, mislim, sa drugim kolegama koji snimaju i za YouTube i za TikTok i prave čak neki muziku. Tako da donelo mi je tu neku i pažnju i od svih, bukvalno ljudi, sve. Drago mi je kad vidim da ljudi meni šalju neke klipove kad se trude kao da priči kao ja i u školi s nastavnicima i tako dalje. Vidim da ono su mi ljudi izgotivili da... i da prosto vole sadržaj. Naravno, bili su tu i svaki neki, nije bilo puno, ali bilo nekih i pretnji malo i nekih smešnih situacija i tako, ako bi mi dozvolio da ispričam jednu smešnu situaciju, ja nisam mogu da verujem. Dozvolit ću ti dve. Pa ništa, ja sam se, bio sam kod drugara, vraćao sam se kući, busom čekao poslednji autobus. I kad je posljednji autobus, ono, brate, znaš, stanica puna ljudi, koliko nećeš, znači ovako, nemaš gde mesta iglu da baciš. To je tipa možda pre 10-ak meseci bilo. Nije, u stvari, ove godine u februaru, znači bilo je dalje ladno vreme, ja imam kapuljaču, jakna, smrzam se, tresam se. I tu majka stoji sa nekim sinom, taj sin je možda 10-11 godina. Znači, situacija se u Beogradu dešava, to zavrne, kažem. Ja stojim na onoj stanici... i ovaj klinac, brate, ni 5 ni 6, kaže, jo, mama, vidi ga, on je šiftar s TikToka, znaš. U tom trenutku se svi okreću, ovako, brate, gledaju, ja ne znam što da radim, u tom trenutku se okrećim ja, kao gledam, kao na kojega pokazuje, ono, dečko ispred mene, stavako pokazuje, kao, znaš. I ono, okrenuše se ljudi, je rekao, to je to, gotovo, sad, što si snimao si, sad, rekao, ugazit će me sad, neću moći da daš, ono, se dignem više. I prišli oni kod meni, kaže kao klinac, kao, kao mogu ja da se slikam s tobom? I ja rako, može, znaš, i ništa, ja se slikam s klincem, i klinac ni 5 ni 6 kaže, aj bi ti meni mogao da poslušaš onako mater na albanskom, kao što ti znaš, ono. Ja, brate, ono, skamenio sam se, razumeš, ono, znaš, mislim, klinac je kapir, on nije skapirao kako me situaciju doveo, znaš. A, brate, Keva, znači, ono, Keva... sam glupe što ako mora pričam, ono je baš katastrofa, im što je februar, im što je hladno, razumeš, Keva, ono, malo liberalna i slobodna žena, onako, znaš, malo dekolte, malo, ono, jakna, ispod izgleda kod da nema ni gaće, cijele nogi gole, razumeš? Mađarskog karaktera. Da, da, rumunski, ono, neki, razumeš, ono, rumunska, baš to stopira. I, kao, pa mogu ti mi da psuješ mater tako? Što je rekao, kao, ne, kao, znaš, ono je sad, kao, ovdje ja ću da ispadnem fin, mislim, svako ko ne bi to radio, znaš, nisam lud. Kao, ne, kao, je rekao, izvinite, kao, znaš, i ovo je žena, ni 5 ni 6 dolazi, ovako, ajde telefon, ajde, Vojkan, ajde sad, i uzim, ovako kreće da snima. I ništa, brate, ja tu nešto, krenuo da se delim na nju, usam na sred, ono, to je u Požeškoj bilo, u Labanovom brdu, sred krenuo da urlam, tako da se delim, i ništa, žena, brate, bila presrećna, bukvalno, ništa, vratio se kuće, ispričao majci, što mi se desilo, žena nije mogla da veruje. Ja nisam ogovorim, mislim, znaš. Tako da svašta mi je donelo, ali sve u svemu volim ovaj posao i ne smete mi kad neko me sretni tako ili mi traže sliku ili da mu snimim glasom ili da nekom čestitam rođendan ili bilo šta, Prosto to sam ja, to volim da radim i pronalazim se u tome. Čime si je počastio? Što? U toj situaciji, kojim rečima? Sad da kažem, pa ono što sam rekao, ma jebe blje ti mater u pičku, tako nešto sam rekao, uraz, nemam pojma. Iskreno, ne sjećam se u tom nešto, baš je kratko bilo, znaš, nisam teo, brate, da sad nešto tu, jel kažem ti, brate, stanica, ono, pola, ko kad ide posljednji bus, 15-12, 20-12, tako nešto, znaš, ono, i bletu, i drogirano, i pijano, i ono, razumeš. Nisam, da je ovako u sred dana bilo, počasti bi ja, vjerojatno sam još malo više reći. Ovo, kako se zove, iskrevio onako, znaš, kako si se to bukla, kao, znaš, i ti pozori. Tako da, u suštini, zadovoljan sam za sad kako ide. Obično ljudi misle da je najgore pitanje koje ih može uhvatiti na stanici pred posljednji autobus, da li navijaš za Zvezdu ili Partizan? Pa da, jeste, to isto baš ovako, baš teško pitanje, brate, ali... Osobno da stoji 15 ljudi pored. Da, isto sika, pulječe, jakre, pa da, jeste. Ne znam, iskreno nije mi se desila ta situacija, a iskreno ti kažem, mislim da je bolje što mi se ovo desilo ovako, nego taka neka situacija s navijačima, znaš. Jer me neko pita kao, eli mali, za koga ti navijaš, ako je pogledao, jo, ti si brani mali ši, i onda bi to tek bilo, znaš. Da vam rekao Zvezdu Partizan, znaš da je pogrešan odgovor, temer videli su da imitiraš Albanca na TikToku i udri, brate. Tako da... Nije mi se što dešavalo, ne pratim nešto futbol, baš sam protiv. Mislim, nisam protiv toga, ali ne sviđa mi se ovi naš futbol, to najmanje ima futbola tu, i ove navijačke grupe i ovo sve, tako da ono, engleski futbol volim da pratim najviše, za Liverpool navijam, tako da... A dobro, svako ima svoju muku. Pa naravno, da, tako da samo engleski futbol za sad. Mislim, ovaj naš futbol, ono, imamo mi dobre igrače i sve, ali liga nam je katastrofa, ne znam sad kako je zvala se, jele Superliga, pa sad po nekim gumama, mislim, to je posljednji put bilo sam ja čuo da se zvala po nekim gumama nešto. Po neki birpo, neki pong, neka liga, tako se zvala valjda naša liga. To sam, mislim da nisam istripao, brate. Možda bude i po lopticama, pa ne nazovemo ping-pong Superliga. Ne bre, zvala se... Nešto se zvala po nekim kineskom, nekom proizvodu, nisi siguran da li su gume, ali baš sam se šokirao kad sam čuo. Tako da, ono, treba se ulagati, ali to je kod nas ovde kriminal i najmanje futbola to ima. Išao sam na te utekmice nešto kao mlađi, kad sam bio i sve, Čala je vodi jednom, dva puta kao na stadion, ali posle toga sam ja bio možda još par puta i to je to. Tako da... Ne želim da mi neko lomi glavu, brate. Joj, tamo sam mislio, jednu najpretiju situaciju sam imao. Na stadionu sam bio, igrala je Srbija, to je prve godine bilo, Srbija, da li Litvanija je bila, ne znam, ja išao kao s devojkom i na severu smo bili, na Marakani se igralo, isto neki lik, ono, u masi sever, ono, znaš da na severu su uvijek skupe ljudi, ovamo sa strane je prazno, isto neko, ali uvijek prstom, brate, neko pokaže na mene, ne znam, kao, evo ga ona i kao, naš kona lopava, evo te, baš me to nerviralo. I kao, evo ga onaj šipter, kao, znaš, i onda si se okrećio, ja isto se okrenuo, misliš, šta da radim, kao, znaš, kao, ja, kao, ne, ljudi, kao, nisam to ja, kao, znaš. Tako da, znaš što je mišlo, super mi je kad pogledam, kad vidim ovi Britanci i to, njihov futbol mi se baš sviđa, između ostalog što je dobra igra. Aj ti, brate, znaš ono kad snime kadar na tribine i to, ti tu najviše imaš, imaš puno i žena, i staraca, i baba, i ti ovdje, brate, ne smiješ detetom da odeš na stadion, ja ne bi išao. Nema šanse. Ti generalno na tribinama ne ide u prilog ni onaj dron koji je bio na Marakanu. Pa dobro, to ljudi ne znaju, to sam ja, molim? Šalim se, to je taj katastrofa, brate, ta priča. Kaj je to 2014, tako nešto bilo? Pa i to. Mislim, ne volim da idem na ta mesta, brate. Generalno ne volim gužvu i onda gledam da ne idem na ta mesta. Tako da, ali što se tiče tog drona, možda ja znam nešto što vi ne znate. Ostaći iza kamere. Da, ti mu znaš domet. Znam mu domet, pa vidi, sve znam, brate. Tako da, ja ga dizajniram, brate. Tako da, da. Rekla si jednu zanimljivu stvar dok smo bili na kafi, mislim sad ću se ograničiti na tu jednu, rekao si više dobrih stvari, a to je da ćemo možda doći u vreme gde će svaka devojka imati svoj OnlyFans kanal. Pa, brate, zato što kad pogledamo istoriju ljudskog roda od ono Adama i Jeve, bukvalno do sad sve gore i gore. To, na primjer, što se tiče tema, ajde sad devojaka i sve, ogradit ću se, evo, reći ću, nisu sve devojke takve, znači, pričamo o tim devojkama, svaka, znači, sad ću da objasnim nešto i ako se pronađeš u takoj nekoj situaciji ti devojku koja gledaš, žao mi, jer ovo je moje mišljenje, ne kažem da ste sve takve. Uđeš lupom na YouTube i pustiš neku pesmu iz 2007-2008 sa spotom. I, brate, ti vidiš da devojke su normalni i bure sve izgledali. I bilo je tu i šminke, kozmetika, karmin, vamo tamo, razumeš, i bili su i tad silikoni i sve to, ali nije bilo to toliko javno. Mislim, ne javno, nego dostupno svima. Sad, devojka, brate, znaš, ono, ne znam, nije zadovoljna svojim izgledom, neće jedne godine da ode na more, pa, brate, ajde da uradim sisano, razumeš. Nemam pojma, ako je baš to toliko, ne znam, tišti i sve idi, brate, znaš ko uradi, ali meni je to ono malo, ne znam. Nije, na dodir nije totalna pogled, izgleda kao super, ono, znaš. Mislim, ne pitaj ti kako znam, ali znam. Ovo je, kako se zove, ali što se toga tiče, pa jeste, brate, da kako stanje ide se dalje i dalje, bukvalno svaka devojka će imati uskoro, ne uskoro, nego u narednih 50 godina, ono, razumeš, jer ranije, ja, na primjer, sećam se, kad sam ja hteo da snijem za YouTube, to je nekad, možda 18. godina bila, bi dalje je to bilo kao, znaš, u početku kad krećeš malo ono kao daj, kao ajde, kao što ćeš ti ne se blamiraš, kao i sve to. Sad, na primjer, nije uopšte, mislim, ni ne treba to da bude blam, to ću ja kažem, ali sad da kreneš, ne znam, šta god radiš na internetu, da se glupiraš nešto najstrašnije, ne znam, da ideš ulicom i da gađaš ljude balonima s vodom, sad, na primjer, u kad je ovako hladno vreme, ljudi će to da gledaju, to nikome, to više, nema više blama, ono, kao, razumeš, kao ranije. Tako da, mislim da idemo ka tome. Da je sve nekako sad postalo i dostupno i sve normalno, znaš, kao, a realno nije, brate, baš sve. Mislim, sad idem ja malo dalje, kao niko nije definisao zapravo šta je normalno, ali hoću da kažem da je stanje sve gore i gore i kod muškaraca i kod žena, ali ono, normalno je sad da svaka devojka ima TikTok. Sve više i više poznajem devojke koje su radile ili usta, ili dupe, ili sisi, ili ovo. Ali nije meni tragedija što oni to rade, kako ti kažem, što žene to rade, nego što rade to sa 17 godina, brate. Znaš, od 17. do 22. godine to je, brate, ono, najkritičniji možda period. Ne samo žena, nego i čoveka, generalno i muškaraca, ali to mi je ono, brate, baš blam, ono, nisi ni teo, ni stigo ti se razviti, ti ćeš da stavljaš neke implante, nešto, znaš. To baš sam ono protiv toga, s 30 godina, brate, radi, ili, znaš, 25, ili, znaš, ovo ti si dete, bora za ovih dalje, ne razumeš. Tako da, ono, to mi se uopšte ne sviđa. Statistički gledano, čega imamo više, silikona ili rukava? Ne znam. Ali mnogo ga je jednog i drugog, ono, znaš, baš previše. Kad kažeš rukava, misliš na ove... Tetovaže. Da. Pa, brate, ne znam. Pa, tetovaže su mi ono i okej, meni, makar, lično, znaš. Ali... Ne znam, vidio sam to po neku sliku na Instagramu, ne znam si vidio, kao lik tipa 1990 i 2020. Kao i 90. leži na plaži, ima kao šaren i kao kupaći i sluša muziku. A ovaj lik, belac je kao na slici, a vrate sad 2020, ono vidiš belca koji je odavde ovako sve ruke istetoviran, ima beli kupaći, kao, znaš, promenio je kao kožu bura za ovo što imao na šorcu. Pa ne znam, meni su tetovaži generalno okej, za sad nemam još ni jednu, planirao bi da radim neke, ali nemam pojma. Mislim, ne bi to baš stavljao isti kao koš i sve to, tako da, ali generalno... Što više ima tih silikonjer i svega, ima više likova koji jure takve žene i devojke. Ne mora to da nužno znači da su oni istetovirani ili tako nešto, ali da sve ima više i više to da to jeste. Retko upoznati sad osobu koja nema tetovažu. Meni je generalno rukav zanimljiv zbog jednog šire konteksta što ima dosta konobara koji šljakaju za 2000 dnevnicu i sam sam bio dugo u tom poslu. Tu je rukav Renault Clio 2000, to je 1.2 na plin i onda dok se vraćaju sa posla u 4 ujutru nakon što su razdužili smenu, sanjaju neke snove o kamatarenju i kao da je pola Beograda postalo mafija. Pa, to je samo pola Beograd, nego i cela država, tako se je ponašala takav i trend, ono, pogledaš muziku koja se sluša. Mislim, ja uhvatim sebe ponekad da slušam i takvu muziku i sve, ali nikad nisam bio u tom fazonu kao gas, kriminal, ono, tamo kao loženje i sve, znaš, baš nisam taj lik, ja sam išao u fazonu, daj brate da se sprdam, da širimo pozitivu i to je to. Stanje generalno društva, našeg društva i nacija, ono, pod, ono, debelim znakom pitanja i mislim da imamo jednu ozbiljnu krizu identiteta, da ne znamo ko smo, mislim na Srbiju. Za ove druge neću ništa pričati jer ono nisam, ne pripadam tom nekom drugom narodu, a možda i pripadam albanskom, ne znam, ali šalu na stranu, generalno tako nam je celo društvo, ne znam što se popularizao taj kriminal toliko, baš ne znam što je uticalo na to. Tako da, svi sad jure kao da izgledaju tako kao, da su kao kriminalci, da se tako oblače, tako šetaju, tako pričaju. Nisu pročitali više 3 knjige u životu i tako. Tako i prolazimo, što najgore, ono, svuda, mislim, ono, kakav si kao čovek, da li si ti, ne znam, da li se ponašaš kao kriminal, znaš, ono, prosto vrednosti su se neke pomešale. Ja razumijem da klinke, ove, koji imaju od 16 do 18, 20 godina, kao loži taj gas, brate, i sve to, ali ovo, brate, ne znam, od 30 godina imaš likovi, ono, 30 godina, 35, nema ni jedno, znaš, ono, nema, brate, ono, dete glumi mafija, znaš, ono, tamo radi neke šlje, ne znam ja, poslove, što se kaže, nema ker za šta da ga ugrize, brate, a mafija nešto. I onda ti dođe, brate, te likuše od 30 godina, koja je buraz, prati dalje te likove, koji su te likuše od 30 godina ostale i dalje, kod imaju 17-18, razumeš? I onda praktično, ono, taj period od, da kažemo, 8-10 godina, brate, ono, nema ga, stao je. Kao da su prespavali taj period, baš ono, ne znam, razumeš. Tako da meni tragedija stvarno za sve to. Za klinci ne, mislim, uglavnom ljudi se prizovu pameti. Da li ih strefi neka situacija, razumeš, iz koje, da kažem, ono, faktički skoro nema nikakvog izlaza, pa se ljudi opamete, to ti ono, čovjek će da radi nešto, ne znam, da puši cigare 30 godina, dobije rak pluća, pa zviš kako će da ostaje cigare, razumeš? Tako i ovi isto, brate, glumi taj mafiju, kriminal, vamo tamo, možda uzme neku lovicu, navuče se čovjek na lovu, brate, i znaš, to ti je ono, ćao, baš teška priča da se izvodi. Jedino tako neko, baš ono, teško sranje s koje skoro ni nema izlaza, jedino tako nešto može da ga, što mu kaže, kako se kaže, da mu dođe iz dupeta u glavu pa da se prizove pameti. Ali da definitivno stanje nacije loše, jeste. Da te mlado gađam ozbiljnim pitanjima, rekao si da više ne znamo šta smo, da li bar znaš šta bi trebali biti? Pa ja za sebe sam, da kažem, pronašao taj neki put, mislim, imamo krizu identiteta i sad svako ko ima više od 20 godina je prošao kroz to, ili bi trebao da prođe kroz to, možda se neko i dalje, mislim, ja pričam, imam 22 godine, možda nekog udari krizi identiteta, brati sa 50, mislim, ne znam, ali, ja sam, na primjer, u srednjoj školi kad sam bio, sam mnogo volao, na primjer, američke radio slušao, znaš, i onda, ne znam, radio sam ako, nisi se šišao, brate, 3 godine. Ovo se stale sam šišao, a ovo gore sam pušten napravio dredove ovako do ovde. Ja sad imam, brate, oko 85 kila, ja sam tad imao, mislim, brate, bez preterivanja, jedno 60 i nešto. Znaš kako, baš sam mršav bio. Sad imam ovo jedan prsten, imao neko prstenje, lanci, oni regi kao neki fazon, razumeš? I što su mi pričali kao Amerikanac, ili ga Amerikanac, šta si ti, postao si crnac, kao, znaš, prodao si vamo tamo nas, kao, znaš, i sve. I prosto to sam slušao dok ono, nije me prošao, kao kažem, taj period i sve to i onda sam se nekako vratio na to što jesam zapravo. Mislim, ja nijednom trenutku dok sam to slušao nisam bio fazonu, znaš kao sad, jesam Amerikanac, nisam više ovo, ne sviđa mi se kako je kod nas, samo tamo, mislim, bio sam i u Americi, ni tamo, uopšte, Bajena, uopšte ne bi menio situaciju, veruj mi, kao u smislu da poredimo sad kako je naše stanje nacije i njihovo. Doduše, da njih ima, brate, 350, možda sad više, sad i 400 miliona kod svih tih, brate, migracija. ali to je tamo tek havarija, brate. Nesi si bio negde preko Nemočke? Nisam, sestra mi u Americi, tako da ću verovatno početkom sledeće godine. Pa da, ali si čuo, sigurno ti ona nešto pričala, kakvi su ljudi tamo, ti ono sve normalno, mislim, u smislu kulturološki šok, brate. Mene neki prijatelj pošalje u prodavnicu, kao dojem da kupim nešto, neka mala prodavnica, ulazim unutra, ono, crnac, brate, ono, naduvan, razumeš, sa nekim naočama, to je u Kaliforniji bilo, kao tamo je legalno, kao, znaš, ništa, kupi, brate, ide dalje. Žena ušla, brate, u prodavnicu sa ovim bademantilom i sa ovim viklerima, brate, na glavi, razumeš, nije samo to, nego u smislu, ajde, oni, kao kažem, su... Koliko su, brate, zatvoreni, toliko im je sve normalno postalo. Naprimjer, meni bi sad baš, brate, čudno bilo ovde, da, naprimjer, izađemo sad na ulicu i da vidimo, brate, tri lika kako se ljube. Tri lika, ja sam u Americi vidio. Tri lika, brate, to je neki bulevar, neki njihov, ne znam, zaboravim se kako se zove. I tu su oni njima i parade, i ovo, i ono, i sve, i to ti je, brate, ono, havarija, brate, baš, fešta. I ja to ne bi volao kod nas. Mislim, kogod, znaš, ono, ja sam prema gej ljudima u fazonu kao, imam stvarno neki gej prijatelji i stvarno ih puno gotivim i sve, ja njima kažem, ja ne podržavam, ne sviđa mi se ta priča, ali nikad ih ne bi tuko ili tako nešto, ono, razumeš. Ali, definitivno da ne bi menio, brate, to stanje kako je u Americi i sve. E sad, što se tiče ovoga identiteta, kad sam prestao tu muziku da slušam, nekako vratio sam se novo naše, sad nisam počeo da slušam, ne znam, Šabana, Šemsu, brate, baju malo cringe-u. Mislim, ja sam sve to ponekad slušao kad su bile kao te, znaš, ali tipa uopšte se nisam družio s ljudima koji su, kao kažem, slušali tu muziku, nego prosto s kim si takav si, znaš, ono, ja sam se družio s takim ljudima koji su slušali tu muziku. E sad, imao sam jedan period, onako, da kažem, zatiše, onako par meseci, 3-4 meseca da sam razmišljao, brate, kao, okej, dobro, ja sam tu, živim u Srbiji, tu sam rođen, pričam taj jezik, dobro, volim to, ali kao, šta bi mogu da uradim da pomognem sebi i svoj, prvo, pre svega sebi, kao individualcu, onda kao svoj porodici i društvu celom. Ne sada, ne znam, dižem neki ustanak ili da nemam pojma, nego prosto svojim nekim ponašanjem i uticajem da nekako utičem na društvo, da, na primjer, ne znam, ljudi, kad vide mene na TikToku kako se sprdam, da se sprduju, mislim, ne smatram ja da sam ja idealan lik na TikToku i meni se desi da nekad, ne znam, kažem nešto što ne treba ili opsujem ili tako nešto, razumeš, ali smatram, ne znam, da šaljem neku poruku, dobru poruku ljudima koji me gledaju. U smislu, bude tu uglavnom sprdnja, ali pričamo nekad o nekim ozbiljnim temama, razumeš. Dođe neki, ne znam, Srbin, kako se zove, s kim igra meč, na primjer, na TikToku i on sad mene kreće da vređa, ali vidi za mene albansku zastavu i onu moju kao majicu nekad što vežem oko glavi i sve. Onda ljudi kažem, evo vidite, ovog retara i debila što mrzi druge ljude na osnovu nacije i sve. Imaš ti debila, brati, u Srbiji, mislim, izlizana je cela priča, znaš, ljudi su ljudi, znaš, kroz celu istoriju, brate, znaš, ono, svuda imaš i dobrih i loših. I onda, znaš, gledam da take neke primere šaljem, znaš, i sve to. Samim tim, evo, i moji što su s Kosova i što idem često dole, upoznao sam i puno dobrih Albanaca dole, i vidio sam i puno loših isto, razumeš, isto kao i u BG-u, brate, koliko budala kod nas, imaš ono, kako beše kaže, onaj, izgleda decentrala kod nas. Da, koji je ni Mamić beše rekao, da, razumeš. Tako da mislim da trebamo da se okrenemo sebi, opet pričamo ovo za Srbiju i za svaku ko misli da pripada ovom narodu, da prosto nekako se vratimo na te tradicionalne vrednosti. Mene je, na primjer, mnogo žao, evo, kad smo već oko te teme Kosova i svega toga, mene ljudi pitaju kao, ne znam, što ti misliš da je kao Kosovo je Srbija. Rekao mi to, brate, veruj mi, znači uključim live, znači svaki peti komentar kao Kosovo, Srbija, uvek neko pitanje vezano za to. Da li te šalju koze? Što, da li me šalju koze? Da, redovno, i ono, ne, kao naš, redovno, brate, razumeš. Kako se zove, šta sam krenuo pričao sad? Kosovo je Srbija. Da. I kao Kosovo je Srbija, se ja pitam čoveka, ti stvarno kao misliš da je Kosovo Srbija? Da, pa ja ga pitam, ajde reci mi po čemu. Pa tamo su naši manastiri, dobro, koji ne znamo, mi sebe nismo upoznali. Mislim, opet, ja sam pitao tog nekog, mislim, nisam to radio jednom, to sam više puta radio, sad ja ne znam profil i koliko ta osoba ima godina koja mene gleda, ali opet mislim da sad kad bi izašli napolje, kad bi pitali ljude da nam nabroje makar 3 manastira na Kosovu, brate, razočarali bi se jako. I zato meni malo ta priča oko Kosova, to na internetu mi je, kad ja snimam, me nervira mnogo. I onda sam ja, brate, se iznervirao, onda sam pre jedno 3-4 dana snimio klip, izbacio na YouTube sve, bukvalno celokupno, kako je mišljenje o svemu tome, i to je to. Tako da definitivno trebamo da se vratimo u sebi i onim stvarima što smo mi, razumeš, znači ne znam, tipa, imamo toliko super, ne znam, i pesnike i pisce i tako dalje, da prosto u školi, ja znam, evo na primjer Plava grobnica, kad smo to radili u srednjoj školi, baš sam na primjer ove godine bio u Grčku i nisam stigao da odem na Zeytinlik i toliko sam bio ljut, brate, zbog toga i svega, jer imam zapisano grobno mesto od mog nekog pradede koje je dole poginuo i sve, i sjećam se kad smo to tipa gledali, ovoj brate se svađa s njim, ovoj se psuje, ova brate pravi drugarici frizuru i sve, mislim, na tim stvarima, u stvari, da kažem, neću ni roditelje sad tu toliko da krivim, ali roditelji su da kažem prva linija fronta dece, ali škola nam je jako loša, baš. Reč profesora ti više ništa ne važi. Ja znam kako sam se prema nekim profesorima ja ponovno u srednjoj školi, a i drugi neki likovi koje sam, ne znam, čuo iz priča, ili su mi oni pričali kako se ponaša prema profesor, brate, naš ranije tipa profesor, gledao sigurno Šešir profesora Koste Ujića, kako se svi, brat, učenici ponaša prema profesoru. Moje godište je dobijalo batine. Bude, sad, brate, ako se dere na tebe, pa znam, ali sad ako se dere, brate, profesor na tebe, razumeš, ti dođeš, ti, ne znam, prećutiš to, ili na daj Bože mu vratiš, dođeš kući i kažeš Čale, ti kaže Čale kao, što se vi dođe u školu, notorena vrata, što se vi draje na moje dete, kao, moje dete bajno, sjajno, fino, sve. Sjećam se, bre, kad sam ja bežao nedelju 2 dana iz škole, i ja sam išao inače za kuvar, i bežao sam sa bloka, to je kao, kad cijele nedelje ideš po kuhinjama, restoranima i radiš, i ne ideš u školu. Ja, ne znam, bežim nedelju dana, dođe moj Čale, kaže, kao, kaže profesor, kao, vaš dete bi išao na, kao, praksu, kao, kaže, nije. I profesor kao, pa dobro, kao šta sad ja da radim? I moj Čale, ma ništa, piši na prodani, kao, znaš. Moj Čale je takav, na primjer. I, ne zameram mu ništa što s toga tiče, ali danas je toliko, moje dete je najbolje, moje dete zasluže najbolje, ovo, i sve. I onda, to je, brate, problem svega toga. Školski sistem, znaš, baš nam je katastrofa, ne znam, ove lektire i sve, znaš, ja sam, ti si koliko ste od mene? 10 godina, 10 godina. 10 pravo, da. Da. Brate, lektire su ostale iste, isti obrazovni sistem koji je imao, brate, i moji Čale, razumeš, i vratno i tvoji Čale, razumeš, brate, menja se sve tehnologija, razumeš, i sve, znaš, ti ćeš da daš, brate, nekom konturni, evo, brate, primjer, klasičan, ti, brate, detetu daš, ne znam, konturni da radi tipa 5-6 razred, imao sam drugare koji uvijek ima one kao smart, one satove, znaš, čovjek slika, ima iPhone, poveže se na sat slika i sveskiju, ovako uveliči, uradi konturni, dobije 5. Razumeš, moram da se upgrade-uje, ako ću već tako da pričam, da svi razumeju. Da se malo upgrade-uje školski sistem, a ne, brate, ovo, razumeš. Mislim, kod školskog sistema gledam šta god da pričam, da ne pričam samo crno, to je ovako da poljem, to je ovo, nego stvarno, brate, evo, na primjer, kod školskog sistema ne bih znao ništa da kažem pozitivno, ali majke mi baš ništa. Razumeš? I kako su, brate, ti 45, ne 45, ne, koliko ima, po 7-8 časova, brate, imaš na dan. Koji lud, brate, da prati sve to, razumeš? U Norveškoj ima neki drugačiji sistem obrazovanja, to sam čuo. I prosto mislim da tu u samom startu, kad nam deca krenu u školu, gubimo već u korenu, ajde da kažem. Jer roditelji, to jest klinci se ugledaju na roditelje, a porodica nam je uništena generalno. Mnogo ima razvoda. I prosto, vjerojatno su roditelji u mnogo, da kažem, na primjer, neka porodica razvedena, otac se ne čuje s majkom, ovaj huška decu protiv ovoga, ovo će sve svako na svoju stranu, i onda deca prosto možda da ne bi sve to slušala i trpela, nađu izlaz u telefonu. I onda uzme telefon i, brate, ti imaš otvoreno sve. I da, brate, dete nađe i ne znam, i da ne iđe na mene, i na tebe, i na Balkaninfo, brate, i ne znam, na pornografiju, i da naiđe na, brate, ne znam, OnlyFans i novo, i onda, tipa, ja sam se šloguno, brate, kako klinci danas su pametniji mnogo. Tipa, sad da staviš jednog klinca, sad kad bi dobili klinca od 13 godina i kad bi vratio mene u 13 godina, ja bi se osjećao kao, ja bi izgledao kao da imam 7 godina naspram ovog. Jer tehnologija, brate, se toliko brzo kapiraju i stvari meni nerealno. Naprimjer, ja to znam jer imam Discord server za ovi kako i mene prati, onda ja to je kad uđem pravimo nekad show, sprdamo se i tako dalje. Klinci su ako tih servera znaju to tehnologija, ja gledam kako su dekaci, gde su ti to naučio, ljubite brate, ono, znaš. Pa kao nešto sam ja malo tu sam radio i baš ono, baš su ono pametni napredni klinci sve. Samo grota je što tu njihovu pamet oni ulažu, to jest roditelji nažalost ispada kao da uopšte i ne brinu svoji deci. Onda dete preusmeri samo sebe, kako ono misli da je najbolje, razumeš? Neko, brate, kreće da tako neki klinac da usmeri sebe sa 13-14 godina kad ga krene, ne znam, gaz, brate, južni vetar, kriminal, vamo tamo. I onda, brate, kako može da završi taj klinac, ono, razumiš? I sve. Tako da, ima, brate, treba raditi da probudimo naš identitet, ono koje ja smo, razumiš? Ali mene smara isto zato što sve se to nekako plasira neki loš način. Naprimjer, ako bi, lupam, sad ovde pustili Plavu grobnicu, dojeli 5, 6, 7, 8 klinaca, daj da im predstavimo to kao nešto zanimljivo, kao, brate, da im to treba, ali zato što im stvarno treba, razumeš? Ti sad da dođeš među, ne znam, patriote, bilo koje god hoćeš, razumeš? I da im kažeš, stojite galije carske, sputajte krme moćne, niko nema pojma, šta ti, kako, koje krme, šta, svinju da sputam, šta, razumeš, to bi te pitali, razumeš, ne znaju ništa, škola, mislim, znaš kao, pričaju škola je nebitna, škola nema nikakvu težinu više, ni profesori, ni škola, ni obrazovni sistem, ranije dnevnik bio crven, sad je plav, brate, razumeš, kao crveno, kao mora da paziš kak imaš ocene i sve, brate, sad ti ono, sad je popularno, znaš, ono, sad je popularno da si loš učenik, kao, znaš i sve. Da kažeš, stojite galije carske, misli bi da kriptuješ telefon. Da, kao, znaš, ono uzima telefon, kao, stojite galije carske, ono, znaš, kako dilera, kao nešto, znaš, kao u šiframa priča. Bukvalno, to bi pomislili. Ne bi mi čudilo, ozbiljno. Tako da, to je tragedija. E, sad je fazon što ti ovde pričaš o stvarima koje onako nisu naivne, a ljudi se pecaju na druge mamce, pa ću te ja zamoliti da jedno 30, 40 ili minut, čak čitav, pričaš malo na albanskom jeziku, pa ćemo nastaviti pametnu priču. Čeki, misliš kao na baš albanskom ili da pričam kao na baš tvom albanskom? Na mom albanskom, a vidi ovako, brate, da ti kažem, znači prvo, ja imam više tih, da kažem, svojstva kako mogu da menjam, na primjer, ja sad mogu tebi dođem i da kažem nešto na mom izmišljenom albanskom i zvuči stvarno kao albanski, a ne znači ništa, na primjer. Mogu da pričam kao tako i na srpskom, a mogu i, tipa, ja sad albanski znam ono, ne znam, otprilike od 1 do 10, recimo možda neka dvojka, trojka, ono basic neku komunikaciju, mogu da ih razumem nekad nešto o čemu pričaju, ali ne mogu da, ono, imam neko sad da pričam, tipa sad kao sa tobom. Ali ako si zainteresovan, mogu sva tri, brate, da ti potrebim. Pa je ovako prvo. Pa dobar je ovaj čaj, čoveč, od čega, da jeste li to ova kosovska roba, ova zeljena ova, ili ova bela, šta nije, a? Jeste? Pa dobro, mislim, znaš, nije loše, ako ti treba, kojim slučajem, bilo šta, samo zovi, evo imaš moj broj telefona, zovi slobodno, nemoj da se ustružavaš. Znaš, to ti je, na primjer, taj fazor. I uvek spominjem tako neku temu, znaš, ono kao Kosovo, uvek se veze oružje, droge, kao, i ti neki sprdnje, ja sam pravio sprdnju, kao kad pravim burek, duvek, malo stavim kokain, oj, brašna, znaš, tako sam pričao. E sad, mogu, na primjer, dođi mi da kažem, na primjer, šta mi mogu ti kažem? Bashka dhe tare të ndërur me rreth me sajsmi Shqipe dhe kush me shumë kavrar, me blokimin dhe magistraljes e për Mitrovic, a bashka furmi vjetën me vese me Shqipe në Balkaninfo. To ti, na primjer, ništa ne znači, ali ništa, razumeš? Ali sve sam te razumio. Da, to je najbitnije, šta je, Balkaninfo, znači dobrodošli, ovo sve što sam rekao znači dobrodošli, kao, znaš. I sad, na primjer, mogu da ti kažem, da sebe predstavim, tipa da kažem, përshëndetje të gjithëve, jam Vojin Savić nga Beogradi, dhe, ne znam šta biš mogu kažem, brate. Znam ti puno, dobar dan, doviđenja, kako si, šta ima, psovke, dobro, to ono, prvo se nauči koji god jezik da kreš da učiš. Tako da, to je to manje više. Lijepo, mislim, najbitnije je koliko ti puno, dalje, ako znaš, što više jezika znaš, to si više bogat čovjek, evo, veruj mi. Ja znam i albanski, i srpski, i ruski, i engleski. Pravo ti kažem, ja sam bogat čovjek u pičku materinu. Ljepota tatina, što kaže one iz, kako zove bre, iz parade one i kao, lijemun, kako ješ? Da. Bila ti ovdje fora kad je, sad me posjeti malo na to, kad je bio Marko Jack i kad je imitirao južnjački jezik pa je hteo da da više primjer, onda je rekao vidi to sa Zokija, vidi to sa Miloša, vidi to sa Uroša. Da, jeste. Tako da, ali ne sad stvarno, bez prednje, ono, skonto sam dijem taj dar za jezike i onda prosto gledam da ulažem to u sebe, zato što to je ono što ja volim i što možda u budućnosti će to moći nekad da me hrani, nikad se ne zna. Tako da... Tvoji stari i ti niste golicljivi na istim mestima. Vidim da vam nije baš kompaktabilan smisao za humor, pošto ti je tvoj otac, pošto ti je prekidao lajn. Ja, jeste, da. A ne, to ima priča, brati, za toga, zato što ja jedan dan, brati, ne me to pita. Slušaj, volim te. Ja jedan dan nisam znao, brate, znaš ono, druže, snimam live svaki dan i više ne znam šta bi pričao, ono, i sve. I ja uvek kad tako pričam, snimam live s nekim, uključim tu ide ona šota, ona njihov, kao narodni ples, znaš, ide kao to u pozadini, ja pričam nešto kao na tom mom srpskom i sem da ljudi to vole da gledaju. I sad, ja jedan dan, brate, stvarno nisam imao ideju šta ću da, kako se zove, da pričam išta. Ja uzo, brate, albansku zastavu stavio, ono, mislim, znaš koja je fora, ajde, evo sad ovako ovo, ja nigde nisam pričao. Zamisli ti, brate, to je dete, a pazi, nije dete klinac. Znači, tebi dođe dete, ima, na primjer, 21-2 godine, kući sa albanskom zastavom. Šta bi radio? Pa, vratno bi ga smotao u zastavu i bacio bi ga, ono, razumeš? Pa, to ti kažem, znači, ja kad sam došao, prvo, ja sam to dobio, nisam kupio, dobio sam od jednog dečka, ovim putem pozdrav za njega, i ono to drža u krevetu. I sad ja hoću to da ubacim, da snijem live, ali brate, ako... Znaš, Keva moja je ono, sprednja vamo tamo, ona bi bila u fuzonu, kao, u početku je bila kao malo preteoruješ, neko će vamo, ko zna šta da pomisli, ali sad je Keva lagana, super. Čala je uvek bio protiv. I uvek, Čala je vidio nekoliko puta, ja ranije kad sam snimao sa tom zastavom, uđe on, vidim da mu je ono, čujem kako prevrće očima, ono, razumeš, i zatvori vrati i izađe. A taj put je bio jako specifičan, zato što ja nisam znao šta ću da pričam, ja odvrnu muziku, brate, do kraja, razumeš, i uzo zastavu oko sebi i krenuo da igram neki, ono, ajde ljuj, čiček, neki njihov ples, razumeš. I među vremenu moja majka došla s posla i rekao, ajde, kao dođi, znaš, ja i majka krenuo da igramo i to već gleda hiljadu i nešto ljudi, ono, razumeš. I to je bilo tipa, ne znam, možda oko 11, ono, sati uveče, nije sad toliko kasno, ali opet možda neko ima dete, hoće da spava, znaš, i možda su neki penzioneri tu, mislim, ne znam, ja komšiluk moj ne znam, i toliko sam srećan što im takav odnos sa komšijama, ranije odnos sa komšijama je bio katastrofa, tako da najbolje je s komšijama, ono, čao, brate, da ne znaš li kako se zove, verujte mi da je najbolje. I dolazi Čale kao... Ja u zgrada gde živim ide garaža, to je kao ispod zemlje, nivo ispod zemlje, pa ide prizemlje i prvi sprat. Ja živim na prvom spratu. On dok je parkirao kola, znači nije ni izašao iz kola, on je čuo muziku. On je bio fazona, ko pušta bre sad ovo, razumeš? Popeo se gore, kad je došao, kad je video, sram vas bilo šta radite tu, ajde ti Gordan, reći šta radiš, ajde izađi kao naš ono, sram da skidi tu zastavu i nemoj više sika to radi u životu kao. Ukolo u tom fazonu nešto mi je rekao kao, skidi koji ponašaj se normalno jednom u životu kao. Ja kao, dobro, i ništa, izašli vratić, ali Keva je nastavio da snijem live i to. Tako da, u početku, Čale, kao kažem, Keva je brate bila tu, ono, nekako... Šta god da sam ja hteo, ne znam, i kad sam krenuo s ovim da se bavim, Keva je bilo fazonu, ajde, kao udri, znam da to voliš, znaš sve. Nije bila baš toliko srećena sa mojim, kao kažem, kontentom, što šta snimam, ali nekako prihvatila to, ne znam. A Čale, ja mislim da Čale da se ono preispituje, kao da li je pametno to što moj sin radi sve. Ali, tipa, u početku sedmice kad sam mu došao, kad sam rekao, tato, došao sam do 1000 subscribera na YouTube, on kao, pa daj kao bre, nemoj neko te vidi, kao te prebije, znaš, rekao, pa Čale, ja to i snimam da bi što više ljudi vidjelo, ma kao, nemoj, kao, nije to, znaš. I onda kad sam rekao, ne znam, došli sam do 5000, do 3000 na TikToku video, da je već ozbiljna priča, brate, i sve. Tako da, sad je okej, ali ne voli on to puno. On meni, ne znam, tipa, odim na put i ja uvijek krijem albansku zastavu od njega da on ne bi uzeo, brate, zapalio ili bacio. Mislim, ja imam albansku zastavu samo iz tog razloga. Nemam, zato što mi se sviđa zastava, zato što je lepo, nego samo zbog toga. Tako da, fešta je, brate. Čalata, hoću da ti vidim u studiju. Može. Da čujemo drugu stranu priče. Pa da, da ispade samo da je pričam kao naš čana tako, čana tako. Jeste, stvarno. Pa isto, verujem da bi ti isto čana rekao. 100%. Tako da, pozdrav, Nebojša. Ti si često na Kosovo i Metohiji i da sad malo i ozbiljimo u kakvoj su poziciji situaciji trenutno Srbi koji su dole. Pa kao i moj uzdah. Ajde, bit ću malo ozbiljniji, što ljudi nisu baš navikli da vide mene ozbiljnog rata, da imaju priliku i ovde. Pa, to je, znaš kako, jako je nezahvalno pričati o tome, jer realno ja i ti bi sad mogli pričati, bilo kim bi mogu pričati o tome do preko sutra. Generalno, ljudi koji su na severu, da kažemo, Zvečan, Lepo Savić, Kosovska, Mitrovica i tako dalje, oni su, i oni doživljavaju torturu svaki dan zbog, da kažem, ovih albanskih ekstremista. Naravno, opet ću da stanem iz toga, nisu svi Albanci loši, kao što i zaista mislim. I mi prijatelji Albanci, ne stidim se to da kažem. Ali nekako, za njih, oni su manje više, da kažem, okej, nekako, ni tamo, ni tvamo, znaš. Ali dosta je teže ovim ljudima što žive u enklavama i sve to, tipa, ne znam, Štrpce, imamo ove enklave oko Miljana, ne znam, Gračanica, Šilovo, Parteš i tako dalje. Ranilug ili, ne daj Bože, vam u Metohiji, onaj Goraždevac, isto to, ljudi baš tamo teško žive i sve to. I onda, znaš, onda kad mi neko dođe i pita šta misliš, šta je to na TikTok live-u, znam da vjerojatno nikad nije bio dole i ne znam uopšte šta se dešava dole, kako ljudi naši žive, da oni imaju, ne znam, da ih neko non stop forsira da promene tipa tablice, da imaju i srpska i kosovska dokumenta i ovo i ono, tako da je stanje teško, jeste, ali ujedinjeni su, drže se zajedno, stvarno. I puno mladih koje poznajem lično i ovako, da kažem, na čao čao, su u fazonu kao... Oni su, tipa, ne znam, u srednjoj školi ili studiraju dole, otići će, ne znam, da rade preko, hoće da se vrate uvek dole. Bar 90% ovih što ja znam. Ali da je situacija baš teška, jeste, i to je ono... Više ni ja ne znam koju mešam, brate, to u sve to što se dešava. I politički gledano i ovi Albanci iz Prištine i naši iz Beograda i kriminalci i... Ko zna, brate, ko tu već ima svoj deo, tako da to je, ono... Mislim da politički nikad u težoj poziciji nismo bili, iz mog ugla. I ako gledaoče imaš neku želju ili potrebu da pomogneš ljudima dole, ne bi ti savjetovao da tim ljudima daješ pare, jer to je ono jednokratna pomoć. Mislim da trebamo... Znaš, baš malo ljudi je bilo na Kosovu koji nisu s Kosova i Srbije. Tipa, od mojih drugara, mislim, znaš, ljudi su preko televizija i raznih kanala i tako dalje su uplašeni kako je predstavljena situacija dole. Da je, ne znam, dole su, da si ograđen u žici, da ako Albanci čuje da ti pričaš srpski da će da te napadnu i tako dalje. Nije takva situacija dole. Prosto, evo, na primjer, Mitrovica, za to što sam pričao na početku, mi idemo kod njih u južni deo, oni idu kod nas u severni, ljudi žive, trguju, posluju i tako dalje. Prosto politika je takva da se to dešava dole sve. Tako da mislim da bi bilo najbolje, najviše bi mi mogli da pomognemo tim ljudima dole tako što bi mi češće išli dole. Ne da bi oni vidjeli da mi idemo dole, nego ne znam, da odemo... lupam, napravimo turu, idu, ima skoro svaki dan, to znam, za Prizren, idu autobusi, bude oko 100-ak Srba skoro svaki dan, to je super, ali da idemo da vidimo te, evo kako od repa od Vojkana koji je slušao onaj rep, kako se vratio novo svoje, prosto sam se setio nekako toga i bio sam fuzono, brate, znaš kao Srbiju sam i sve, svi viču Kosovo i Srbije, niko nikad dole nije bio, tipa mojih neki kao da kažem drugari i sve to, sjeno su im puno usta Kosova kao, znaš, a niko nešto da uradi na tome, razumiš? Ja sam bio fuzono, brate, daj, ajde, ono, koliko može košta karta do, ne znam, Mitrovice, ono, tipa 1100, 1300 dinara na autobusom, razumeš? Smešno, brate. Odemo, ne znam, ima crkvu Mitrovici, odeš do Gračanice, odeš do Visokih Dečana. Prosto, meni, nije meni samo da volim da idem dole zato što, kao, eto, zato što ja hoću da ispadnem veliki Srbin, ne. Nego, prosto, moji su odatle i sve i prosto mislim da taj osjećaj pripadnosti, odakle si ti poreklom ništa ne može da promeni. Nekome je to Kosovo koje je poreklom odatle, nekome je Sarajevo, Bosna, Krajina, Hrvatska, od kogod da je odakle, Bugarska, ono nemam pojma. Tako da, reći ću, ajde ovako, najvažnije na kraju. Ne može nama to niko da otme ili da oduzme, možemo mi to sebi da otmemo ili da oduzmemo našim zaboravom. I što najtužnije, mislim ja pričam onako kako jeste, ima i da ljudi koji idu, koji posećuju te manastire i to, ali evo na primjer u Pečkih Patrijaršiji kad sam bio, fenomenalno je sve dole. Pogotovo Metohija je toko lepa, brate, ovako ravno i onda planinčuge, brate, ko učini da si, znaš koliko prelepa i priroda i ljudi su isto super. Na primjer u Pečkih Patrijaršiji kad sam bio, samo ja sam bio sa tom nekom familijom bližom, i ovi kao sveštenici i popadije i to je to. Nema nikoga. I, znaš, ono, prosto kad ti ne neguješ nešto svoje, dođe, da kažem, okupator, taj neki, ne smatram da su Albanci kao narod okupatori, nego možda neke vođe tog naroda, i neko možda i još dalje ko njih kontroliše, dođe i, da kažem, okupirati ili uzmiti nešto. Pa nisi se, brate, kako da kažem, ni toliko, ne uzrujao, nego nisi ni toliko, kako kažem, ulagao, brate, u to. Jer ljudi kad odu dole, oni su nekako gledaju onako da će nešto da im se desi, nekako su skeptični mnogo, razumiš i sve, razumem, za kako se predstavlja na internetu i sve to. Ali eto, na primjer, to je, mislim, najbolji način, znači, nije zapravo ni samo otići kao dole i kao, eto, bio sam, razumeš. Odeš dole, brate, slikaš se, napraviš neku super priču, ili vi kao televiziju odete, mislim da su kod ovog čorba već bili dole, da. Znaš, pomoliš se, brate, Bogu u toj crkvi, ono, razumeš? Mislim, ljudi se ni ne mole Bogu, brate, u ovim ovdje crkvama, u Srbiji, a kamo li ono, razumeš, dole. I onda, znaš, to ti je to, stanje nacije. I onda se čudimo posle, što nema to? Pa što nema, pa zato što svi gledaju, brate, jebeni reality te, brate. Izvini, tata, što posljedno razumem ne mogu, ono, razumeš, majke mi ti kažem. Pričat ćemo, da, o tome ćemo sad pričati, moram našeg Bokija pitati nešto, kad je sad zavrteo prstom i rekao, ljudi se ovde ne mole Bogu, na koga te podsjetio. Ima miroljub tu gestikulaciju. O, nisam ozbiljno krao prstom. Ne, nisam, baš redko kad radim ovo i uopšte ne primim sad neki ovake, nego sam ja više ono da glavom mlatim, brate, i to. Ali ne, mislim, stvarno iskreno je, brate, je tako. Znaš, nije ono, pre, da kažem, za vreme Jugoslavije, kamoli tada, ono, svi ti manastiri su bili, ono, u korovu, brate, za to vreme, a ni sad se nešto nije promenilo. Tako da, ono, to ti kažem, žalimo se, odlazi ovo, pa dobro, brate, možda će dode Kosovo, vidjet ćemo, ne znamo šta će biti u budućnosti, pa će, brate, posle dode jug Srbije, pa će možda teti istok, i ti mi se bunimo, s pravom, ali kao ne ulažemo uopšte, brate, u to, razumeš? Ti ćeš evo, na primjer, Čale bi sad svoje dete radije vodio, ne znam, u, brate, u Holandiju, buraz, da puše zajedno travu, da idu, brate, na crvene fenjere, novo i sve, a kad bi taj sin klinac došao kod Čale, te rekao, Čale, hoću do Gračanice da odem, ili ne znam, do Ljeviške, ili do bilo čega, znaš, ono, ne mora ni na Kosovu da bude, do Đurđevih stupu, ali ajde, kad sad pričamo o tome, o Kosovu, on bi rekao, šta, dole da nas ubiju, ne pod da mi je napamet. Pa, brate, znaš, tako ti je to, razumeš. pomenuo si bio i reality, konačno moram pohvaliti ovu zadrugu Elitu 7, šest profesora svetske književnosti, 8 nuklearnih biologa i 11... Ja gledam, rekao, moguće da sam to kocutan, da su stvarno, rekao, da su profesore našli, ljubite, brat, stresno si ne malo iskreno. I da iskupljaju. E, znaš, ja isto to pitam, ti nalaziš profil tih ljudi, ljubite, brat. Znam, onaj, spomenuo si mi, onaj, u Uruš. Onaj mali što je plakao. Brate, ja sam s njim igrao... Vinjatica mali. Da, što je, ne znam, brate, iskakalo mi na TikToku te klipovi, ne znam, on i onaj visoki, onaj Janjuš, ne znam da znaš njega. Neki lik, ono u realitu je burazao ono ceo život, razumeš? Znaš na koga mi liče, brate, ne znam jesi igrao novi Mortal Kombat. Dobro. Na onog lika što drži klinca na leđima. A jeste, a buko, aj brate, tako se ponaša lik prema njemu. Nisim ne samo, nego svi. Aj brate, ne znam ko ti, brate, iz te redakcije ili kako se već to zove, stvarno ne znam da nalaze te ljude, majke mi. Ti dodeš sad na Plavi most, veri mi da bi našao nešto pozitivno družno u tim ljudima tamo. Ono je zlo. Mada čuo sam da forsiraju ih, brate, da budu u fazonu što više loši, destruktivni, ne znam, da prave što veće gluposti, afere, idi, brate, znaš, ti ćeš da imaš, brate, idi, brate, jebi ovu, ti ćeš ovo, ti ćeš ovako ovome, brate, psuj majku ovome, nabij, brate, na polni organ ovog i sve, popsuj mi mrtvu majku i, brate, to je to. I samo, znaš, to sam ti isto spomenuo malo pre, kao sudar je, neki sudar se desi, neko pogine i svima je to odvrtno, ali svi to gledaju. Iskreno ti kažem, ja razumijem da ti gledaš kako se neko svađa 5-10 minuta. A kao, brate, kako ti nije dosadno buraz ili ono kao, jer nemaš, toliko nemaš ništa pametno da radiš u životu, razumeš? Bolje da ideš ti da se svađaš, neki ne ogledaš kako se ti ljudi svađaju, brate. Ja ne znam po kojim kriterijima i kako oni, brate, biraju te ljude, ali to je meni ono, pa kao, brate, i što je najjače, znaš ti koliko ljudi mojih godina, ono, da kažemo, od 18 pa do 25, na primjer, koliko to gleda i koliko to prati ljudi, razumeš i sve. Iskreno ti kažem, ja sam gledao na televizoru par puta i bukvalno sam to gledao u fazonu kao, ajde da vidim, to je ono, a ne znam što ljudi gledaju, oni samo svađaju tamo bukvalno i zato ljudi gledaju kao. I kao, eto, u principu poenta je što se uvek nešto dešava, znaš. I možda mogu da kažem da razumem penzionere koji to gledaju, jer ono kao, deca su ti preko, brate, primaš penziju, ne znam, 20-30 hiljada, daj Bože, 30 hiljada, razumeš i kao, život ti je monoton, znaš, vidiš umak jednom u godinu dana i uključiš i uneseš neku živost, brate, u svoj dom. Mislim, ne mogu da kažem baš da ih razumem, ali, znaš, možete da uključiš nešto mnogo bolje da gledaš, ali očigledno to pokazuje opet i kakvi su baba i deda i zašto nam je porodici danas i tako, jer, da kažem, godište koji su moji čale i tvoji čale, na primjer, razumeš, ni njihovi roditelji nisu bili nešto puno bolji, razumeš. Mislim, očigledno je tako, naravno svaka čast ovim normalnim roditeljima i sve koji nisu, jedan roditelj nije savršen, naravno, ali da opet, brate, daš deci ili im pokažeš, brate, neki vid morala, nešto, razumeš, ne da dete prepustiš, evo ti dete telefon, kompjuter, samo nemoj da me smaraš, molim te, znaš, i normalno da će djeti da naiđe na reality, brate, to je svuda, pa ti uđeš, znaš li da ja ne ulazim u onu vatricu, onaj trending na YouTube-u više. Prvo, 2 idiotske pesme, svaka je ista. Ovako, brate, ja ne znam, vata kamera sto ovaj. Vata. Ovako, evo ti, imaš 2 automobila ovako, ovde, to je tipičan spot, 2 automobila, tu ti je lik, brate, koji repuje nešto, ono, pare, seks, droga, sekulić, goga, idemo, ajmo svi, ljubi vas, brat, za, znaš, bukvalno takav je tekst, i tu imaš jednu likušu koja tverkuje, i brate, razumijem, neko voli takvu muziku, slušao, brate, svaka pesma je ista. Ne, samo ne od jednog izvođača, nego od svih. I, brate, prve 2 pesme, treće kao, šta je ovaj rekao me ome, šta je opsovao, snimao ga je krišom dok imao odnos sa svojom bivšom devojkom, evo, bukvalo, to ti je trending, razum, reality. I onda, ne znam, tipa, možda 5-6 tek nekih klipa, da kažem, neki normalni, razumeš. I to je to. za koji film pre vredi pljunuti 500 dinara, ovaj o rasti biografiji mjesec dana u zatvoru ili Kafanu nebesku sa Lukasom? Znaš da nisam gledao to s rastom. Znam da... Jedan je radio Jimmy Jarmusch, a drugi je ostao iz arhiva Tarkovskog. Brate, znaš da ono... Znam, čuo sam od dosta ljudi koji su gledali, brate, njegov taj film i bili su fuzonu, brate, ono, ništa. Baš ono, dosadno, brate, niti zanimljivo. A to su pritom ljudi koji vole njegovu muziku, koji ga slušaju. Logično, jer oni će gledati taj film, neće gledati neko film ko ne voli raso da sluša i to. Tako da, ne znam o čemu se radi taj njegov film, kao priča o zatvoru, kako mu je bilo u zatvoru. Pa ne znam, iskreno mogu da pogledam te, pa da me pozovete opet u emisiji, pa da mi ispričam. Ne, stvarno nisam gledao. Mislim, okej mi je raso da slušam ponekad, ali... Ne znam, brate. Danas može svako da napravi muziku i svako može da napravi film. I gubi ovu čaru, razumeš? Jer ja i ti sad da se spojim, ja i ti možda napravimo pesmu, razumeš? I možda da ode viralno, a da pesma bude ono nikad gluplja. Jer ja i ti sad kad bi napravili neku pesmu pametnu, ne pametnu, nego da kažem normalnu, brate, to bi ti imao bi 500 pregleda, razumeš? To je to. Gubi, brate, nekako čart, ono, razumeš, kad znaš da svako može da napravi nešto. Zašto buraz, ne znam, riblja čorba, bijelo dugme se i dan danas slušaju? Jer je u tom trenutku su oni bili najbolji, jedini, nije mogo svako time da se bavi, ljudi to slušaju i dan danas. I slušat će ih još ko zna koliko, brate. Ti izbace, brate, ne znam, pesmu tipa bude prvo u trendingu, ne znam, ima 5 miliona pregleda, za 3 godine niko neće više slušati tu pesmu. Ili baš redko da će neko slušati tu pesmu. Kratkog je sve kratkog daha, brate, ono, razumiš? Tako ti ovo i TikTok, sad svaka platforma ima taj neki kratak, sad to za kratke klipove, ideš i šaltaš, znaš, ljudi više nemaju ni vremena, brate, da sednu, dupale, ne znam, i nešto da gledaju. A da pritom sa strane, ne znam, ne čačkaju telefon ili ne voze ili ne jedu ili, znaš, tako da... Jebaj ga. Imaš li neki ultimativni recept za uspeh na društvenim mrežama, pošto bez obzira na celokupnu priču i dalje imaš masu klinaca koji bi kacu, znaš iz čega pojeli za 10-20 lajkova, pa čisto da im pomogneš. Da, pa ovako, zavisi da li hoćete da, ono... Da budete tu, bukvalno ono, da kažem, mesec dana, da svi znaju vama, pa da vas nema, ili na duže staze. Naprimjer, ja sam krenuo time da se bavim, onaj prvi klip koji sam izbacio, bukvalno ono, kao kad bi bilo ko izbacio neki random klip iz galerije i objavio na TikTok. Posle nekog određenog vremena sam ja hteo, da kažem, da ostanem tu na toj platformi, da ljudi mene upoznaju kao lika, kao kreatora. I najbolji savjet za, ne samo za snimanje, nego za sve generalno, je ljudi budite svoji, šta god da radite, da li pravili, spremali hranu, da li pričali viceve, da li bilo što radili, bitno je da budete svoji. Da ne kopirate nikoga, da imate svoje fore, da se, kao kažem, najbolje je ono snimati šta voliš, na primjer. Eto, meni se to tako povezalo da nisam imao ni predstavu, znaš, ono, ja volim da idem na Kosovo i volim Kosovo stvarno puno i sve, i osjećam se lepo dole i tako dalje, ali eto, snimio sam taj klip vezano za Albance i stvarno nisam imao predstavu da će tako biti. Tako da, najbolji savjet je, furajte, brate, svoju priču. Koliko god da vam ljudi kenjaju kao, šta ćeš ti da uspeš, kao i sve, razumeš? Pa taj koji kenja, šta ćeš ti da uspeš i sve, hoće tebe još sve ljude da povuče, brate, dole u ambis i ti si tu dole. Radi, brate, ono što voliš, nemoj da kopiraš nikoga. Budi svoj. Najlakše moguće. Mislim, ono, mislim, znaš ko... Zavisi opet koliko imate godina. Ja, na primjer, da sam ovo krenuo da radim sa 16, ne znam, vjerojatno bi im uticali bi komentariti neki na mene. Sad i dalje meni neki ljudi kažu kao, kako ti ni sramota, brate, imitiraš Albanca, kao i ti si kao s Kosova, kao, znaš. Da si počeo sa 16, ne bi Ćale, to bilo glupo da ti bi... Ćale, da, brate, pa znaš ti šta bi to bilo? Ja bi jedan live, onako prvi live normalan, samo ceo, drugi live iskrivljen, ono s masnicama u zavojima, te vrlo da razumeš. Gde je albanska zastava, pa ništa, eto Ćale uzo bacio zastavu, razumeš? Bukvalno to bi bilo. Tako da i godine imaju svakako, mislim, tu nekdu ulogu. Ne bi savjetovao nikome da krene ozbiljno da snima za YouTube ili za bilo koju platformu da je ima manje od, da kažem, 17 godina, 16, moje mišljenje. Jer opet ti kao klinac sa 14-13 godina si podložan svakakim i, ne znam, i kritikama i nepoznati ljudi ti dolaze tu i bacaju ti te neke negativne komentari, puno je sve to toksično, pogotovo TikTok. Tako da u suštini ljudi budite svoji i ako već tu stvarno hoćete da radite, na duže staze budite svoji i radite ono što vi volite i to je to. Imali smo i onaj slučaj klinca, to sam isto pomenuo pre, ali znamo o kome se radi, da ga ne imenujemo, koji je stavljao glavu u WC šolju i jeo svakakve stvari za, ne znam, 50–100 eura ukupno koliko je zaradio. Da li te neke stvari koje ljudi i deca na prvom mestu rade na društvenim mrežama mogu ozbiljno da im usmere tog života i da ih obeleže za kasnije? A misliš ti negativni komentari kad utiču na njih? Pa to što je zabeleženo negdje, što kad taj klinac koji tu ima 14–15 godina sa 30 odluči da, ne znam, dobije decu i da se oženi, neko će mu reći, alo, debilu mali, ono, jeo si papir iz WC šolje. Da. Pa, brate, pa to ti je reality, bukvalno isto. Ljudi, znaš, ono, javo, ja i sad ti snimamo, brate, emisiju, pričamo normalno, ja sad kad bi uzao, brate, krema da cepam papire, te gađam šoljom, brate, gledali bi ljudi to. Više bi to gledalo ljudi nego ovo. To samo vidiš zapravo koliko su ljudi danas, nažalost, spremni da urade puno stvari zbog para. Ali ne u smislu kao, ja, znaš, potrudit ću se, s tim ću se zove posao, ću da napravim nešto, neki biznis i sve. Imaš i takvih ljudi, ali, brate, velika većina je ono u fazonu, stojiš, što si nisam spomenuo, stojiš na početku kneza i neko ti kaže, ajde, za 1000 evra goda protrčiš. Imao bi, brate, maraton golih ljudi, razumeš? Trčali, neko bi možda i za manje pristao. Tako da, ne znam šta tu igra problem, da li besparica, preposlim te besparica. To ti je isto priča i sa realitijama, oni ljudi tamo ne bi išli, ne bi to radili da sigurno dobiju neke velike sume novca i sve to. Tako da utiče te društvene mreže, sve to utiče definitivno. Samo, ja, na primjer, znaš, ono, nisam savršen lik i sprdam se i kažem ti, nekad mi se desi da kažem nešto što ne treba i opsujem, možda se loše ponesem u nekoj situaciji, ali opet gledam da i ovi, ako me gleda klinac od 7 godina, iako ne bi trebao, i smatram da to nije moja greška što on mene gleda, nego greška roditelja. Ja, na primjer, da imam dete, nemo što bi ga odvlačio od toga, više bi buraz, ono, više bi gledao da vreme provodim s njim, nego da mu dajem telefon. Jer iskreno, brate, i tako, evo, na primjer, ovo kad sam pričao za ovu ženu, bratu, djetu 10 godina, ono, vidio me na TikToku, kao zna da sam Albanac, to jest na internetu, i kao će slika sa mnom. Druže, ja sam prvi fon dobio u 4. razredu, to je 11 godina. I to, ono, nije bio ovo, nije ovakav telefon, nego, brate, poziv, poruka i zmijice, one, znaš, kao, i ajde, čao, brate. Tako da, zajebano, baš jako. Ne znam, mislim, kao, nam je ono, u fazonu, dobijem jedan iz matematike, čalo odmah, nema telefona, znaš, i onda ti sedneš i neka kazna bude za to nešto. Ono što ti najviše voliš, on tebi to oduzme sad. Ja mislim da roditelji drhte pred svojim decom. Ali bukvalno, ono, u smislu kao, neću da mu oduzem telefon, sad imaš ono kao, ako dete vidi da njegove roditelji njega zapostavljaju ili se, ne znam, loše obhode prema njemu, on ima kao brojku, možda zove kao, znaš. U Hrvatskoj je otac platio 600 eura jer je imao sugestiju što mu je klinka dobila, baš mislim, keca iz matematike, pa ispalo da je svojim komentarom narušio suverenitet njene ličnosti. Jo, što je rekao, čale, njej? Tipa da treba da ono da sedne, da uči, to je to. Da, malo, da, tipa povisio ton, pa da, to ti kažem, brate. To ti kažem. Sjećam se, brate, u Grčkoj sam bio ove godine na moru i tu, ono, Srbi neki bili pored nas, na leželjci, ono, muž i žena i neko malo dete, ne tipa možda 4–5 godine, i sad klinac ide, brate, i smara, mislim, ne da smara, nego ide i dira stvari od tuđih ljudi, onako, znaš, sve, i dolazi majke i onako ga poruči, šta radiš me to, znaš, i odmah, čalo, nemoj, bre, Europska unija, bre, družima da nas pošalju u zatvor, ono, razumeš? Tako da, Ne, treba kanalisati, brate, sve to u najboljem nekom redu. Mislim, naravno, svako vas pitava svoju decu onako kako on misli da najbolje. Ako neko stvarno misli da može da vas pitava decu preko mojih klipova, on je, brate, baš u debelom problemu. Ne samo, nego preko interneta. To ti je ono da preko najgorih stvari vas pitavaš svoje dete. Bukvalno ono. Mislim da je bolje čak dete, ono, pustiš dete na ulicu, da bleji ceo dan u ulici, da ti se vrati kući u 12, da bi se manje iskvarilo, razumeš? Da ti dođe mogli. Da ti dođe mogli, ono, bukvalno. Tako da internet treba jako biti oprezan, ima ne samo klinci, nego i mi ima tih raznih i prevara i što se tiče novčanih i ovakvih i onakvih, tako da svakako ljudi treba biti oprezni što se tiče interneta. Hvala ti puno za izdvojeno vreme i razgovor, nadam se da ti je bilo prijatno, posle se moramo slikati, 50 eura ću ti dati, za 50 me čekaš. Dobro. U redu, važi, hvala što ste pozvali emisiju, bilo mi je drago i zadovoljstvo. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.